Milano, pečeni bračni par, Ša i Vanja. Vanja ima, kaže, trebu. Na školu trebu. Čekali, Vanja, ako ja se ja dobro isprtio, ti si aktivna na društvenim mrežama. Da. I nemaš trebu ono kad se slikaš, rekao. Ne, to je teže, brate. Pa ja da počnem da igram u tržnom centru, polobio me neko, brate. Pa ne ozbe, kao stavim, kao vi, on mi kao, bre. To je mnogo teže nego ovdje, viš, sedimo, jedemo, pijemo, zezamo, se pevamo. To, laganica, ne znaš. Okej, podoro dobro, ja stvarno mislim. Lako je tebi. Vanja, kako te osvojio Ša i čini se da se vas dvoje baš nešto brzo smuvali? Mislim, možda grešim, zato pitam. Dobro, mi se znamo 2 godine. Ali... Hoćeš ja da pričam umjesto tebe ako ti je trema? Ako ti je prke, čekaj. Reci, reci. Ne, evo, pošto je stvarno trema, ovo je vatreno krštenje. Prvi put je na TV-u, mislim, non-stop je na TikToku, tamo šuri, oni live-ovi, ovo ono. Mislim, ja sam uz nju postao taj TikToker, ne mogu da verujem. Kad mi kažeš, šak je TikToker, ovo ono. Mislim, više muzičar, sad sam TikToker. Upoznali smo se pre 2 godine, ali eto, sad smo ušli u neku ozbiljniju priču i... Jao, znaš ti koja je to priča? Kunem ti se Las Vegas fazom. Ajde, čujem, pa to me zanima, ajde. Jao, hoćeš ja da pričam ili ti? Pa, otišli smo u Kraljevo do njenih, do prijatelja, ajde, seli smo u neki restoran. Ja sam sušik od neke rakije, kao po običaju. Mislim, ne pijem inače, ali eto... Kad se ode kod rodbine regije. Tako, regije. Da, inače ne pijem. Ti voziš kući, da. Tako da, zaseli, malo smo popili. A pre toga sam ja njoj rekao, ti si apsolutno devojka s kojom bi ja mogao da provedem ceo život, jer samim tim što sam bio sa devojkama koje nisu baš u njenom fazonu, ona je totalno drugačija od svih, rekao, s tobom hoću da provedem ceo život. I kad sam popio, rekao, od sutra idemo u opštinu i to je to, brak. Ja, ali to je tako najbolje. Ali gledaj ovo, i njen drugar zove i kaže, ja imam vezu, jel imaš vezu, zovi. Ja, cirke, znači klena, ono, gotov. Zove, zakazuje, mi ujutru, naravno, se nismo probudili, jer sam se ja prešikao, ali 2-3 dana posle toga, eto, obavestili naše, otišli u opštinu, zakazali. Kuj, čeli moru, ja iz prisutu. Najjača priča kad me dovode, burazer njen me dovodi do Keve i Ćaleta kući, sad kao na gotovo, ja njima da objasnim da hoću da sožem. Znači, pakao. Kaže, meni, priči ti. Sad im pričam ja, ti si da bi mene da zabraziš. Njeni su bili ono fazonu kao niste normalni, moji nisu normalni kao što ja nisam normalan, tako da je njima bilo to lagano. I eto, Las Vegas priča. Aj Boga, ljudima hoće malo da odmore, da se smiri sin. Ali stvarno, ovo je ono kad kažu kad je nešto suđeno, to je to, tako da moram da ti kažem, mogu da sam srećen posle, evo, ne znam koliko godina unazad. Najstrenu, baš uvijek. Vanja, kako ste se upoznali? Eto, te gospođice da pričeš. Kako, evo, kako ste se upoznali? Čuo sam finale. Da, imam lajkovo slike na Instagramu. Ja kao stari manijak, ono kad vidim ovo, dobra riba, ovo ono, idemo lajkić, ovo ono, čao, kako si? Ne, stvarno ovaj... Čekaj, kako ste ide, češće pita Vanja. Vanja, on je tebi tipa lajkovo sliku. Da. I mu ti odgovoriš na to? Nisam mu odmah odgovarala. Ali mu lajkuješ lajk. Lajkuj mi najek. Lajkujem poruku. A ono stavio srce, a ti staviš malo srce kao dobra. Čekaj, nemoj sad samo zajedno. Jesi mu lajkovala lajk? Da, samo lajkovala poruku. Pa na to mislim to, da ne bude sin. I onda on opet? Da, i onda posle nekih 5-6 puta sam odgovorila. To je bilo pre 2 godine. Pa ja kao stari manijak, ja sam stvarno uporan. Znači kad mi se svidi devojka, ja ne odustajem. Kao na prvo sin, brak. I sin. Ako Bog da. Ako Bog da. Dobar. Da će Bog. Znači, slomio ti na Dora, onda si bio malo u zadruzi, pa ti šati, pusti poruku, pa ode na 10 mjeseci. Da, stvarno, kad me upoznala, stvarno sam bio onako... Najgori period života. Da, i sad kad mi kaže čovječe, ona ima, pošto je ona iz Kraljeva i ona ima... Ja volim kad frljne onako, kad zabaci. Kunem ti se, ja izvrištem, kad kaže podošao si. Ja kažem šta sam uradio. Ljubi te, brat, kaže podošao si. Šta znači to? Šta znači podošao si? Pa evo, neko objasni, dam. Pa sad su normalio malo. Pre 2 godine ja, znači, upoznajem ga, ne verujem, propao. Skroz. Da, idiot, totalni, ono, propao, raspao se. Nezanimljiv, ma... Bolje da ne pričam. Bio sam zanimljiv loma, ali sad sam ozbiljno zanimljiv. Ali kad si bio... Ne, stvarno je upoznalo periodu. Posle zadruge 4, onda se izdešavalo šta se izdešavalo. Je li ono sa Tarom bila, je li to taj period? Pa jeste taj period, ali evo ja sam joj se izvinio sad nakon zadruge 6, pošto ne znam više o kojoj sam bio, 2, 4, 5, 6, da. Izvinio joj se, poslao mi joj jednu poruku,
onom fazonu, i ako si ljuta, izvini ako sam pogrešio, ono čisto da se javim, da se izvinim. Na što sam dobio odgovor, ja uopšte nisam ljuta, rekao, to je to, ajmo Nelu u napad. I eto, svoja sam je i... To je to, stvarno sudbina, nema šta, ne znam šta ovdje da kažem, majke. Banja, zbog čega si ga zavolala? Pa, previše je dobar, pažljiv, poštuje me što je najbitnije. I stvarno sam konačno srećna, svaki dan nam je baš ispunjen. Baš se lepo osjećam pored njega. Lepo, to je stvarno, bravo, lepo!